Ćao ljudi, moji Magic Makeri. Ovaj video nemam pojma kako ću nazvati, zato što pokušat ću da bude precizan i jasan naslov, da prepoznate o čemu se radi. Ali ako vam nije baš najjasnije iz naslova, evo odmah da vas uvedem priču. Pitanje koje sam dobila glasilo je kako nekako da preskočimo pisanje tokom procesa učenja, jer oduzima mnogo vremena. Ja pretpostavljam da mnogi od vas, nas, pišu dok uče. Dakle, ili izvlače teze, ili prepričavaju sami sebi, hvataju te neke sobstvene beleške i slično, ili već na neki način upotrebljavaju pisanje, ručni rad, jeli, tokom učenja, jer zaista jeste efikasna metoda i lakše se pamti, to bolje održava vaš fokus i koncentraciju i zato to mnogi rade, jel tako? I pitala me jedna devojka kako da preskoči nekako taj korak, a da opet efektivno uči, jer to joj oduzima mnogo vremena. Logično, kada sedite nešto i samo čitate, to ide mnogo brže nego kada posle dodatno još pišete. I nikad ne možete pisati tom brzinom kojom nešto čitate. Tako da zaista se to oduži. E sad, pre nego što odgovorim na pitanje u smislu nekih predloga, eventualnih alternativa, kako možete izbeći to pisanje, a opet prilično efektivno učiti i naučiti nešto, ja bih ipak skrenula pažnju na to da moje lično mišljenje je da pisanje uopšte ne oduzima vreme. I da trebate dobro odmeriti tu obe strane priče, obe varijante, odnosno sve ponuđene mogućnosti i sve moguće mehanizme i tehnike učenja koje vam se nude, koje ste vi uopšte sposobni da uradite, odnosno koje vam se dopadaju, koje vam prijaju i tako dalje. Jer pisanje tokom učenja je zaista izuzetno efektivno. Ono samo, pisanje samo oduzima mnogo vremena. Samog vremena, ali ne od vašeg učenja, jer vi dok pišete, ujedno učite. To je taj moment kada najbolje pamtite, odnosno kada najbolje baš učite u smislu usvajanja tih znanja onako na ćelijskom nivou, što ja volim da kažem, na nivou celog organizma, jer terate mozak da obrađuje informacije koje samo primio i skladištio, sad mora da ih obradi, mora malo da ih pogleda sa svih strana, malo da ih opipa, da ih osjeti, da bi znao da ih interpretira na pravi način, da bi vi to znali da izrazite u formi neke rečenice, najprostije moguće, teze ili malo opširnije ili kompleksnije, sad zavisi ko se koliko posveti tom radu i ko kako voli da mu izgledaju te beleške pri učenju i slično. I onda tim pisanjem, mislim ne samim pisanjem, nego da bi došlo do pisanja, da biste znali šta da napišete, vi prosto naterate sami sebe, navedete mozak da jako dobro obradite informacije i tu se zapravo dešava ta magija učenja, dobrog pamćenja, razumevanja, ulaženja dublje u gradivo i slično. Tako da, vremenski vi kada gledate, deluje vam da vam oduzima mnogo vremena, ali zapravo ne oduzima vreme od učenja, to jeste učenje samo i ne prolongira vam period koliko vam treba to da naučite. To možete proveriti prostim pokušajem, eto nekad kad imate vremena i volje baš da eksperimentišete s učenjem, prostim iščitavanjem i ponavljanjem nekih lekcija, pa otprilike izmerite vreme, izmerite, mislim, eto, šacnite onako da li vam je trebalo celo popodne za nešto ili samo sat vremena, dva, da li sutra to zaista znate, a kada pišete koliko vam je da trebalo vremena i koliko ste sutradan toga zapamtili, možete proveriti. Neko ima zaista jako dobro pamćenje i dobro povezivanje pojmova i visoko razvijenu koncentraciju i fokus i takvim ljudima zaista nije neki problem da samo čitaju i čitaju lekcije, da to slažu sebi lepo u glavi i da ih svakako te informacije da procesuiraju, odnosno obrađuju bez obzira što ih ne pišu. To pisanje je više taj trik i mentalni i psihički i kako god i mehanički prosto na nivou mozga da navedete sami sebi i mozak da radi dupli posao, odnosno da ponovo prođe kroz sve te informacije i da ih još obradi na drugačiji način i da ih nekako vi sami prikažete. I to je stvarno magične stvari i magične metode i mnogo znači, ali zaista neki mogu i bez toga.
Možda ste vi jedan od njih, ali nikad niste probali. Tako da prvo probajte. Dakle, dolazimo sada do konkretnih primjera kako možete da učite, a da preskočite to pisanje, a da opet bude efektivno i efikasno. Samo čitanje, iščitavanje, naravno, ne vodi nikomu, nikamo, nego prosto jako se to onda još više otegne i oduži. Budite iskreni prema sebi, probajte, morate prvo probati. Možda vi jeste tip koji može prilično lako da uči i da usvaja znanja samim čitanjem, ali to nije samo čitanje. Onda vi morate praktično raditi isto sve kao i kad pišete, samo preskačete samo pisanje. Dakle, sam korak pisanja preskočite. Dakle, čitate lekciju, dobili ste informacije neke i onda, isto kao kada biste hteli da zapišete šta je tu najvažnije ili svojim rečima ili da neku podelu možda drugčije sistematizujete ili da već nekako izrazite to sve što ste pročitali, da li u kratkim crtama, simbolima, rečenicama, punim, kako god vam odgovara, sve ono što biste inače uradili kada pišete, vi samo mentalno odradite onaj prethodni deo obrađivanja tih informacija. Znači, pročitate i onda se zamislite, dobro, šta sam sad pročitao, šta je tu najvažnije. Sami sebi postavljate praktično ista pitanja, možda malo svesnije, jer tačno ih sami sebi postavljate i sami sebi odgovarate. I to vam može delovati čudno i neobičajeno, jer kada se bavite tim pisanjem, to nekako ide po defaultu i nije da vi sad sednete po sebi pitanju šta ću sada napišem, nego nekako ta misao ide negde u dubokoj pozadini jer ste već naučili na nju, to je već vaš program, sad sam ovo pročitao, sad ću nešto da izvučem. Ne javljaju vam se baš te misli konkretno, nego se one negde podrazumevaju, već mozak sam praktično zna šta treba da radi, odnosno šta vi od njega očekujete. Tako da malo možda bude drugačije i čudnije i možda vam bude fokus i pažnja na manjem nivou, bar u početku, ali probajte i ne odustajte i ako zaista sporo pišete ili zaista verujete da vam to jako mnogo vremena oduzima, samo taj korak samog pisanja izbacite, ali sve ono što mu prethodi, znači samo čitanje neke lekcije i onda obrada u glavi, znači da razmislite o tome što ste pročitali, da razmislite o tome šta je najvažnije, o čemu se to uopšte radilo, koja pitanja može da vas pita profesor u vezi te lekcije, kako biste mu vi odgovorili na to, koje teze biste inače izvukli, šta biste naglasili, na koji način biste vi to rekli, odnosno napisali kad biste pisali, a ne pišete. Dakle, praktično jednostavno izbacite taj korak. To je prva neka logična varijanta, sve ostaje na mentalnom nivou i zahteva prilično dobru koncentraciju, disciplinu, da vi zaista ne samo da sednete, čitate i čitate i onda eventualno još jednom čitate, a ne date sebi ono što inače radite kad pišete, a to je proces obrade informacija, da malo razmislite o tome šta ste pročitali. Ako vam je lakše, pričajte sa sobom na glas ili u početku s nekim, ako studirate, imate cimerku, cimera, neka vas on pita neke stvari, posebno još ako isti fakultet studirate ili ako učite s nekim u čitaoni i tako dalje. Ili jako, jako dobro, meni je to užasno palilo za preslišavanje, naročito kad me jako mrzelo da pišem, da uopšte učim za stolom, znači ono kada praktično ležeći učim na glavačke i tako, onda čitam, onda kad pročitam, onda ja se pravim da nekom pričam. Ne pravim se, nekada sam stvarno pričala, mamu moju sam udavila sigurno sa 1000 nekih nepovezanih stvari, njoj potpuno nejasnih, ali sam ja njoj to pričala. Ne pričala u smislu da ja sad nju nešto tu diktiram, ali svakako me ne razume žena, pa ne znam da sam dobro rekla ili ne, ali to je onako, zamislite kao da ste odgledali upravo neki strava film i ono dođete kod mame, sestre, brata, momka, da vi što sam dobar film odgledao, znaš, bilo je onda radnja ova, ovaj dođe tamo, ovaj ode vam, ovaj ovom kaže, ili znaš šta se desilo u seriji koju recimo pratite i vi i oni, ili šta sam čula danas u gradu i tako dalje. Znači, kao kad biste neki najobičniji događaj prepričavali nekome, e tako pročitate neku lekciju i onda zamisli o čemu se ovde radi. I onda vi prepričavate nekom lekciju. I jako je zapravo genijalno kad znate da vas taj neko ne razume, ili zamišljate, pričajte malo te ne zidu,
vas neko ne razume, jer onda se zaista trudite da to objasnite, da objasnite i da to kažete na neki način kao da ste vi predavač, kao da ste vi u ulozi profesora i predavača, onoga ko treba da objasni tu lekciju i da je pojasni maksimalno. I takva vrsta procesuiranja informacije je isto dragocena i neprocenjiva. To je ono preslišavanje, ali dakle ne preslišavanje, sad ću da ponovim sve što sam pročitala tačno i precizno, nego više prepričavanje da vi vidite da li vi umete to kao priču da iznesete nekom drugom. Da li bi vas razumeo neko ko apsolutno nema pojma ništa o tome? Da li biste uspeli da mu objasnite? Negde na taj način probate da se preslišavate ako ćete samo čitati i izbeći onaj moment pisanja. Dakle, to je neka prva opcija koja ima A i B, je li tako? Inače, o tom i preslišavanju i tako i o tome ćemo jednom posebno naširoko nadugačko. I druga varijanta, neka kao alternativna, je da ili sami sa sobom se dogovorite da ne pišete sve, da pišete samo neke teze, da napravite sebi neku tabelu ili neki bukvalno ono hamer papir ili manji papir koji će vam stojati sa strane i na koji ćete recimo one stikere u boji lepiti, znači bukvalno sa po jednom do dve reči na njemu. Neke one najključnije, najosnovnije reči koje vas asociraju na čitavu jednu priču, čitavu jedno poglavlje, i da ne biste pisali, da samo ono izdvojite da se posle kad se preslišavate setite šta, o čemu sve uopšte treba da pričate. Dakle, to opet upotrebljavate metod pisanja, ali na to potpuno minimalnom nivou. Potpuno minimalnom nivou gde bukvalno reč po reč, pojam po pojam izdvajate kada vam se učini da treba, da vam kasnije to bude neki onaj najsirotiji osnovniji kostur, ali opet po kojem možete sebe da preslišete i preispitate šta ste sve naučili čitanjem i da naterate sebe da vi to sebi prepričate, odnosno objasnite. Dakle, ili bukvalno ono na stikerima, ili na stikerima zašto se onda razlikuje, recimo ako su žuti, ne znam, nisu crveni, žuti, rozi, zeleni, kakvih već ima, pa onda različite reči na različitim bojama, bit će vam prosto upadljivije samo kad bacite pogled onako njih radi preslišavanja, ništa drugo. Može varijanta i sa samim papirom gde ćete samo izvlačiti bukvalno delove koji vam nisu dovoljno jasni ili koji su vam zamršeni suviše i vidite da ćete ponovo morati da im posvetite pažnju. Onda zapisujete samo te delove da se kasnije na njih vratite, da ih čitate opet i odnosno da njih pročitate više puta, da vam to bude smernica šta morate čitati više puta, s obzirom da niste izvlačili pismeno i niste se preslišavali na neki način, onda odmah u toku čitanja vidite šta vam nije baš onako najsjajnije jasno u glavi i onda lepo to sebi zapišete šta je to, da se kasnije na to vratite ili sutra da ne već kada ćete ponovo krenuti iz početka opet malo da se bavite tim istim gradivom i materijom. I treća varijanta je crtanje. Crtanje, naravno, ako nećete da pišete, možete da crtate. Ako i niste umetnički tip i ne znate da crtate, još bolje, nećete detaljisati i nećete očekivati sami od sebe neke, ne znam kakve radove, nego prosto malo se igrajte sa ilustracijama i simbolima. Dakle, možete bukvalno na jednom papiru tako nasumično žvrljati bez nekog reda, nego prosto isto kao kada biste teze vadili i beleške iz teksta, kao kada biste i to po jedan pojam samo vadili iz teksta ključni, bez obzira znači da li da nadugačko želite da pišete ili nakratko, isto kada biste to radili, tako možete samo umjesto reči pisati neke simbole, odnosno crtati simbole postojeće koji vama nešto znače ili izmišljene ili neke skice i sad to opet naravno treba malo mašte kreativnosti, ali ne preterano mnogo. Znam da se mnogi ograničavaju, misle da ako ne crtaju lepo, u smislu ne znaju da nacrtaju portret ili drvo baš identično kako ono izgleda, kažu da ne znaju da crtaju i da nisu kreativni, a to nije istina, svi su kreativni. Svi su neverovatno kreativni, samo trebaju da nađu način na koji oni najbolje ispoljavaju svoju kreativnost.
Tako da možda ne izgleda lepo crtež, ali sigurna sam da vaš mozak i vaš deo mozga za maštu i kreativnost svačije radi savršeno, samo ga treba pustiti da radi, pa naći ćete sigurno neka interesantna rešenja i crteže i skice koje će vas sem zabaviti, sem lako podsjetiti kasnije na to šta ste vi učili, šta ste radili, šta vam je najvažnije u tom tekstu. A opet je prošlo kroz ruku i opet je mozak morao da napravi neku asocijaciju. Čak je crtanje mnogo preporučljivije kod učenja nego pisanje, zato što se smatra da tada se obe hemisfere povezuju i bolje rade i šira slika se bolje sklapa i tako dalje. Sad to je, i tu onda možemo da dođemo do onih mapa uma i tako dalje, mada kada pravite onu pravu, da tako kažem, školsku mapu uma, ona isto iziskuje dosta vremena, ali je interesantno, raditi je, ali, kažem, ako hoćete da izbjegnete pisanje radi samog vremena, onda nema poentu ni mapu uma da pravite, jer opet treba vremena, nego samo neke skice nabacujte, neke simbolčiće, crteže u svesci, na papiru, jednom, najbolje tako na jednom A4 papiru, makar ih razbacali ili redom išli, posle ga zalepite negdje na vidno mesto ili ga držite u knjizi, neka vam to bude podsjetnik. Probajte, to ume jako da zabavi vaš um, iako možda vama sad ne deluje preterano interesantno, i mislim da bi jako lepo kasnije ponavljali, odnosno lepo se setili onoga što ste hteli da kažete tim vašim crtežom ili simbolom. Eto, to su u suštini tri stvari i tri neka načina. Prvi je bio pod A i B, koja sam htjela da podelim s vama, dakle da se preskoči neka vrsta, bilo kakva vrsta pisanja. U suštini pisanje, čitanje i crtanje su tri jedine stvari koje možemo da radimo pri učenju, i naravno govor, odnosno ponavljanje. Kada ih dobro ukombinujete, i kažem, i kada vi budete pošteni i iskreni prema sami sebi i dozvolite sebi zaista da odvojite vreme i da se zaista udubite u neku materiju i samo čitate i ponavljate u smislu da sami sebe preslišavate, da zaista, ali zaista sami sebe slušate šta govorite i da dođete do toga da sami sebe na kraju ispravljate, onda ste pobedili i onda vam zaista ne trebaju ni ruka, ni crteži, ni papiri, ni ništa, nego možete sami vi i knjiga da savladate sve. Ako vam to ne ide i dalje, ili prosto niste takav tip, ili niste dovoljno dobro to uvežbali, onda ove sve ostale metode dolaze u obzir. Tako da nadam se da sam sad nekom dala neku ideju. Naravno, ja tako kad pričam, ja kažem uvek iz svog iskustva, što sam ja radila, što sam ja isprobavala, i onda možda vama klikne nešto treće, peto, deseto, neka modifikacija ovih metoda i tehnika, i ja se nadam da će zapravo tako i biti u većini slučajeva. Tako da ostavljam vas da pokušate da smislite u odnosu na ovu priču i neki vaš metod, što da ne. I čujemo se u narednom videu, do tada budite mi dobri, vredni, pametni i lepi.